Pozdrav svima, moje ime je Kovalska, danas igramo GTA 5. Naravno, ja sam malo igrala neke misice. I evo sada ću da uzmem ove neko auto, ne znam je li moje ili nije. Uzet ću ovako malo da se provozam. I čisto da vidimo, da kažemo, neke... Opa! Nisam se još navikla... Nisam ni završila rečenicu koliko sam se uzbudila oko ove igrice. Nema veze. Nisam se još navikla na vožnju, nekako mi je previše... kada pipnem previše odletim i nisam još uvijek mogla da se naviknem, ali dobro. U svakom slučaju, igrica mi se svidela i mogu slobodno kažem da je ispunila sva moje očekivanja. Tako da, ono, stavila sam kačket. Očekivala sam da ću snimati sa onim crncem, međutim prešla sam misiju i dobila sam ovog lika. Tako da, ono, posle sam otišla na još jednu misiju, ali to nema veze. Međutim, sviđa mi se kako je sve lepo tako urađeno. Grafika mi je tu negdje, ono, ne znam, između normal i high. Bitno je da može lijepo da se sve pokrene i da ne laguje. Trenutno snimam u 30 fps-a, tako da nisam se usudila da snimam u 60 fps-a, mislim da ne bi ni mogla da snimam GTA 5 u 60 fps-a. Tako da ono, idemo malo da se provozim onako totalno bez veze po gradu. Nisam koristila nikakve šifre, prije dok sam igrala GTA San Andreas, sam obožavala da koristim razne šifre kao i svi mi ostali. Šta sam htjela da kažem? Znači nisam istraživala ni grad ni ništa. GTA sam skinula sa torrenta. Link vam ne mogu dati jer je zabranjeno stavljati linkove koji povređuju autorska prava, tako da I'm sorry. Ali imate naravno i vi torrent i možete slobodno da ukucate, nije to ništa teško. U svakom slučaju, pošto je ovo neka krekovana verzija, konačno sam uspjela da nađem krek za Windows 8, znači nisam ga ni ja našla, nego Boris Tapić i ovim putem ga pozdravljam. Kućeš? Da. Sviđa mi se sve ovo, evo, na primjer, udarila sam auto i on je sad povređen, jadan. Ima malih smrtića, ima različitih automobila, što je super. Možemo iz različitih uglova da gledamo auto, što je super također. Ja nisam igrala GTA 4, tako da ne znam da li toga ima u GTA 4. I zbog toga mi ne zamerite ako nešto primetim. A da toga imao GTA 4 jer, eto, nisam igrala. Samo prvo... Ha! Ne buni se. Dobro. Imamo Audija. I vozimo se tako bez veze po gradu, ja to ja pričam neke svoje utiske. Igrala sam par misica i svidalo mi se. Zbog toga što nisam samo jedan lik, ja sam navikla San Andreas da budem samo jedan lik. I zbog toga mi se svidao GTA 5, zato što mogu da budem i ovaj i crnja, za sada. Ona prva misija, mislim da ih je bilo čak trojica. Nisam pratila priču, to jest nisam probala da istražim oko čega i kako ide priča i bla bla, ne znam kako se zovu glavni likovi ni ništa. Zato se izvinjavam ako napravim neki lapsus. Ovdje mi se sviđa, evo možemo da ugasimo i upadnem svjetla. Neka riba se okreće. Tako da ono, probat ćemo da pređemo još koju misijicu. Ne sada, ali sada ćemo ići da pogledamo mapu. Mapa. Idemo ovdje negdje, ajmo ovdje. Znači, tu ćemo da idemo. Enter. Idemo malo na more, čisto da vidimo šta ima. Videla sam čak na Face-u
da postoji slika, da postoji lik u GTA 5 koji drži tablu sa natpisom da su ga Srbi pretukli i opljačkali ili šta već. Ne znam da li je to istina ili neka nameštaljka ili šta god, ali eto, probaću i ja to da pronađem. I tek kada pronađem ću se uveriti da je to zaista tako. Ala driftam, ala driftam, jo kako je dobro. Ja sam zadovoljna. Znači, odlično, ne baguje mi uopšte. I zbog toga sam prilično zadovoljna. Ja sam odavde verovatno krenula, ali nema veze. Zbog toga sam prilično zadovoljna jer, eto, grafika mi je super. I ovim putem želim opet da se zahvalim AMD-u zbog toga što mi je omogućio ovakav računar da ja mogu lijepo sve da igram. Da vidimo kakav je kvalitet vode, mene to sad zanima. Fantastično. Idemo da odemo malo na plažu. Da li mogu da se igram ovdje? Ne znam jel imam pare za to. Aha, ovo je sad kao neki moj pogled. Odavde. Kako izgleda odavde grad. Ajde pogledamo, wow! Mesec. Oduševljena sam. Evo, odavde ćemo da pogledamo kako izgleda grad. Meni se sviđa zaista kako je sve to urađeno. Mislim da je na nekom boljem kvalitetu još bolji doživljaj. Ali ovako je fantastično. Tako da, eto, društvo, ja bih ovdje otprilike negdje i da završim ovaj video. Šta sam još htjela da vam kažem? Da, mislim da sam vam već rekla da ovo nije originalna verzija, da... NE! Za malo samo ubistvo da izvršimo. Dakle, ovo nije originalna verzija i zbog toga mi je žao što neću biti u mogućnosti da igram online sa ostalim youtuberima i slično. Da vidimo kako pliva. Dobra. Da, kao što sam rekla, znači žao mi je što neću moći da igram sa drugima. Jer je veoma, veoma zanimljivo. Ali ukoliko neko ima slučajno Steam viška... Obila sam auto. Ukoliko slučajno neko ima Steam viška, neka mi se javi i ja ću vrlo rado prihvatiti taj Steam. Naravno, šalim se, da, ukoliko imate Steam, slobodno možete da mi pozajmite. Bila bih vrlo zadovoljna i zahvalna. Ubila sam neku fuksu. Dobro, ajde da završim ovaj video da ne lapredam bez veze. Ja se nadam da vam se dopao ovaj gameplay. Nadam se da ćemo snimati još ukoliko ste zadovoljni i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ta-tada! Bye!